Ja sad ne, ja sve popadam. Sve popadalo, sve zaledlo. Pa šta je vode, čovječe? Šta ću odbaciti, ovdje nikad ništa nije bilo na ovoj strani. Šta će nama sa tim, daj nama taj. Ne svijem sam. Aaaa. Čak i voda fina. Pa sad kajem, ovo je najljepše jezero, gledaj ovoga rogonje. Za štuke roge. Ja ni ne vidim onog tipa više. Vidim, ima kumije. Ja wo ist meine Wasserwaage hin? Like the beach. Čeka? Wasserwaage. Samo što je štuka sad u većoj dubini, na ovoj strani mislim da nećemo tako lako ništa naći. Jednom ću još zabaciti, idemo dalje. Ću brate, ovaj se glupo ponaša u vodi. Čuvaj me se. Baš malo. Voll cute, voll schön. Šta sad vode upustilo unutra? Ću od malo zabaciti. Ovo već postaje malo dublji. Ono je najbolji ćošak. Iću moram malo i odzabaciti, makar koji put. Stvarno brzo zađe sunce. Ma polovito pa. Ma nije poribljavati nekako. Ja mislim da poribljavaju sad kad, šta, kako. Tu ima već nešto dubine i tu se more. Dobro, da haben svaki puk sad doživljamo što je to tu. Ome... Ne, ja bandara. Bandara ja možda zbog više razloga. Zbog ribolova i zbog štuka. A tamo gdje sam se sa Ačibom lovio šarana, ljudi poribljavaju, satrše hajne. Znači, moraš toliko baksus biti da ga ne uloviš, eto. Mali koliko hoćeš, ja ulovio 10 mali. Većeg je malo teže, pošto su pametniji, ali na kraju uzeo i veliki. E, to je već nešto. Kad platiš da i uloviš, a ne... Ovo ću još na štuku baciti koji put i onda idemo dalje. Pošto ovdje je perfektna dubina. Tamo u sredini ima par metara, da mogu pustiti da potane skroz na dno i lagano vući. Čuvaj tamo! Čuvaj! Kao ti jede najviše ako je dodao? Hljeb, slat. Povrće. Sir.
A, nije vegan, vegetar. A treba još da je vegan, pičku maternu. Ne jest ništa. Kako misliš od drva? I češu od drva. Nije vam Srbije rogove. Aha. A on te rogove na drvima naravno. Ma. Ima svi sport. Zato oni ga ubijaju. O, dok ništa ne ulovimo, dalje nećemo nići. Da, pogotovo tu gdje ova malka voda stiže. O, dok ništa ne ulovimo, nećemo dalje nići. Idem kući. Koji put zabacim. Nemam ja živaca na to mlataranje 10 sati, ništa ne uloviš. Ne ide na početku, ne ide, aj čus. Alo, ovdje. Ovdje fino na čeku. Zabaciš, dostaviš ne pištace i odčekaš. Jes. Aha. Aha. Treba sa ono uzeti, doći zabaciti. Ovdje ako ne ulovim, haj kući. Pa šta je vode, bog te, prije smo, znaš koliko smo mogli se ići skroz vamo do. Haj kući. Haj kući, nija rašta. Mislim da loviš na veliko, Prvo na malo, gdje nije malo bandara. Neće nikga od ja zabati na veliko. Treba ja. A, to su stara 10 godina, čovječe. Ja, nikako nije grade, ne igra opet grade. Idemo dalje. Slušaj i tebe. GoPro stop! Nemoj, Anese. Ja sam vidio veliku štuku. To je teško loviti, ali ima je dosta hrane, znači, koliko je novo. Ovdje nećemo silnosti. Nope. Ovdje flah. Haj vam! Pa moram koji put baciti on. Nemoj vikat mora, ne mora, ne mre. To ne želim čuti. Makar na bandara, ne bi bio bandar. Ha? Jako si optimističan. Ovdje jesam, nisam. Dole jesam. Ja dole nisam optimističan, nisam ja na ovom jezeru nikako, ovo sad polovita. Haj bježo, odatle ne mogu zabavati. Da, glupo zaviti. Evo, svem tim, samo smetaš. Ja. Ovo treba ošći dok nije naraslo, neš nikako zabacivati. To je dobro. Ha? Dobro. Sad ću ja to ošći. Ošći. Nemoj stat na šta, taj veliki, eto ga iza tebe tu. Nemoj ovdje baciti na dno. Što? Drva. Nije on drva. Ne, od ništa.
Nema tu ribe. Kaki? Problem je taj što nema tu ribe. Evo ođek ima dubine, ali nema tu ribe. Pošto je stvarno velik. Aj daj Bože. Ajde budi bandar. Ajde budi bandar. Daj otkopčaj to čovječ, utiće nam. Štuka. Štuka. Otkud ti brate. Ne da nam se bandara uloviti gotovo. I to na ovaj mini keder brate. Svi ođe bi... Jesi lijepo. Eto, jesam ti rekao da je taj najjači keder. Da, ovo stupu, ali nije zato jedno, neko nije pobojio, vidio sam ovaj video. Ja sam molio Boga da je bandar, ako bude bandar ogroman. Znači mali kederčić uzela tolika štuka, na ovaj veliki nije ništa. Štap je 180, 3 do 15 grama. I okumna rovca, mala, skroz 130-50 metara neki. 1000. Šta je Anis? Male ribe bježe od nečega ovdje. Pa bježe kad je ta štuka tu bila, sad kad sam je pustio. Sam peku. Samo peku. Von Damm angeln ist verboten. Ich bin aber nicht auf dem Damm. Bin ich auf dem Damm? Nein, ich bin hier unten. Ja. Das lohnt sich mal. I Zagrebir. Tamo gdje onaj lovi nema ništa. Ma kaki. Ja sam to sve prostudirao, tam plitka voda. Prostudirao. Vidjeti kako si prostudirao ovo mjesto ovdje, uhoće da znam da je po nekom pravu. Pa ne, ja tu opet ne znači daš uloviti. Iako znaš teren i sve ne znači daš biti uspješan. Šta sam puta došao, nisam ništa ulovio. Moj mali, kako did kaže, nemaš ti pojma. GoPro stop! Poštovani gledalci, privodimo kraju, ovo je zadnje vintanje, pošto je jako hladno i ruke mi se smrzoše, naročito tamo kako sam onu štuku pustio.